Poznati kantautor Đorđe Balašević preminuo je juče u 67. godini u Kliničkom centru Vojvodine od posledica koronavirusa. Balašević je rođen 11. maja 1953. godine u Novom Sadu. Bio je član grupa Žetva i Rani Mraz, a 1982. je počeo solo karijeru, tokom koje je postao jedan od najvoljenijih pesnika i kantautora u zemljama bivše Jugoslavije. Glumio je u nekoliko TV serija kao što su Pop Ćira i Pop Spira i Vojnici, za koje je pisao i muziku. Ringišpil, Devojka sa čardaš nogama, Svirajte mi jesen stiže dunjo moja, Ne lomite mi bagrenje, Neki novi klinci, Lepa protina kći, samo su neki od Balaševićevih hitova po kojima će ostati upamćen na prostoru nekadašnje Jugoslavije. Bio je u braku sa Oliverom, sa kojom ima sina Aleksu i ćerke Jovanu i Jelenu. Balašević je novembra 2019. godine doživeo infarkt, zbog čega su mu ugrađeni stentovi. Dan žalosti biće proglašen u Novom Sadu na dan sahrane kantautora Đorđa Balaševića. Više puta je gostovao u Staroj Pazovi, poslednji put aprila 2012. godine. U današnjim vestima, poštovani gledaoci, pogledajte deo priloga iz arhive radiotelevizije Stara Pazova kada je legendarni panonski mornar pevao za pazovačku publiku. Centar za kulturu opštine Stara Pazova 6. i 7. aprila organizovao je autorsko veče uz klavirsku pratnju Đorđeta Balaševića pod nazivom Kalendar mog detinjstva. U četvoročasovnom programu Đorđe Balašević na trenutak vratio nas je u detinjstvo i podsjetio da je najlepši period života biti dete. Oni koji su bili na koncertu znaju, a ispričat će valjda ovima koji nisu bili, za šta nema nikakvog opravdanja, da je to jedna, rekao bi, književna jedno već, monodrama ili stereodrama, ako već nazvoje to muzički izvodimo, s kojim smo s velikim uspehom izvodili već na jako puno mesta, ali biramo, nismo ono te zgaroši svaki dan negde gde se okreće prase, tamo se i mi pojavimo. To je razlog što su ljudi došli iz dalekih gradova i neki gradove držimo na ledu. Pre par godina kad smo radili film u Beogradu, onda su mi rekli, ne radite u Beogradu koncert, radite koncert u Baču. Kao, kako to može? Pa rekao, u Selenči kreće halu, pa smo morali smo onda u Baču. Ali imam puno mesta malih, po znacima navoda. Ja ne mislim da ima malih i velikih mesta, mislim da ima malih i velikih nastupa i koncerata. Ovaj juče bio jedan od tih. I gde ti se ljudi raduju? Mislim, to je ono, mi smo razmaženi, publike imamo uvek, gde god bi pomislili, ali idemo tamo gde nas ljudi vole, razumeju, gde se raduju. Meni juče bio lako da se uključim na tu frekvenciju koja nije prekidana između Pazovčana i nas. I tu je koncert i počeo i završio, tako da smo mogli da nastavimo i na parkingu i uz put i na pumpi. To su jednostavno ljudi koji znaju na šta dolaze, ja znam kome dolazim, savršeno je lako. Mene pitaju nekad kako izdržiš 4 sata na sceni. Pa mislim, dođem tu, svi me vole, svi mi se obraduju, svi pevaju pesme, tapšu mi na kraju i još dobijem i koju kintu za to. Mislim, stvarno težak posao, mora neko i to da radi. Međutim, da počnem priču o detinjstvu, ne stignem nikada ih ispričati do kraja, jer ja malinski, ono, kad ga udavim, kad odemo negde, pa pogotovo se obraduju, tako što kažu u drugim delovima naših, tamo da još razumeju ovaj jezik bez titla, pa kad ja kažem na č, š, č, v, v, š, v, oni svi se tope, znaš, i onda se ja primim i davim ga do sudnjeg dana, a trebao bi u stvari to koncizno, lepo, poslovno, brže, kad bi brže pričao, onda bi uspio celu priču i priču na kraju, ko ne tip, ono je tip sa kojim ne reklamam farmaceutsku prizvodu, lepo,